primijetio sam jednu pravo interesantnu stvar. Ne bi vjerovao da nisam onako objektivno razmislio o tom subjektivnom doživljaju i primijetim nešto vrlo interesantno. Naime, šta mi se desilo? U istom danu, znači maltene u neki posata, sat, desim se da mi nešto kompjuter zezo. Nisam mogao nešto da uradim, jednostavno nije htio da uradim kompjuter. I onda mi CD, onaj player, stereo, isto tako odbije nešto da ja nešto pritišćem, ovo ono, a on ništa, ladno me odbije i to. Ja onako, šta je čovjek, šta je mozak? Sam mozak, valjda to nesvjesno radi. Ne samo da ti njemu daješ neke ljudske osobine. Znaš, ti imaš osjećaj da nije nešto ljut. Da se nije naljutio na mene. Na koga doživljavaš kao strogog, ono, kao ne može. Ne može. Ti nešto pritišćeš, eto, volio bi da to uradi, da to završi nešto. On kaže, jak. Kontaž, strogost neka, ne. Vraćati, ono, neću ni da čujem, neću da čujem. Onda pomisliš da nije do mene, da nisam nešto uradio, da nisam nešto rekao, da se nije naljutio na mene, da mi nije zahaterio. Daješ mi ljudske osobine, ali ti ga ne doživljavaš ko da je nešto ono kapriciozan, ko da je nešto ko da zanovijeta, ko da je ono razmažen, ne znam, ko dijete i to nešto neće. Već kao neki autoritet. Sad on, znaš, ti nešto sebe preispituješ. Znaš, ne sudiš ti njega, ne kažeš, o, šta ti je baš, šta si za ribo, šta ne je. Nego ti sebe preispituješ da nije nešto do tebe, da... Ali ne, jesi li ti dobro pritisnuo, ti znaš da si dobro pritisnuo, sve si ti dobro uradio. Ali on neće da to, ništa, da ti završi, da ti izvrši to. Možda mu se ne sviđaš, možda se ne sviđa tvoja faca, možda nešto, ne znam, neki razlog, iracionalni, nešto. Daješ mu ljudske osobine, ali i autoritet da on onako samovoljno ima svoje neke... Možda predrasude prema tebi, možda nije tako prema svima, možda samo tebi neće i tako dalje i tako dalje. I onda skontaš, bolan, da bolan, nije to uopšte, kad malo razmisliš, kad sebe preispitaš, nije do njega, mislim, jeste do njega, ali najviše je do tebe jer toga što ti to tako tumačiš. I onda skontaš, bolan, da je pokvaren. Da je pokvaren. E sad, i kad kažeš da je pokvaren, može biti ono ljudski pokvaren, ono, znaj, ovo je kaj je pokvaren. Jesi, kaže, je pokvaren. Nije ba ni to. Nego pokvaren, ne radi ba. Ne radi. Ne radi. E tako ti je i sa autoritetima. Eno vidiš. Zaključak je dočekan od strane publike. Sa autoritetima vlast i države. Znači, mora biti da nije država i vlast, administracija, government i to, da nisu oni pokvareni. Ili partije na vlasti, ili vlastodržci i to. Mora biti da nisu oni pokvareni u smislu i ovo što su pokvareni. Pokvaren pa nešto korumpiran. Pokvaren znači korumpiran. Korumpiran je u prijevodu pokvaren. Mora biti da nisu korumpirani, to jest pokvareni, u smislu da su pokvareni ljudi, da su pokvareni. Ne rade, moraš zamijeniti. Znači, novu vlast, novu vladu, sve novo, moraš staviti novo, pa će da radi. Znači, nisu oni pokvareni, što su pokvareni kao ljudi, pokvareni, mora biti da su da jednostavno ne rade, ne funkcionišu, ne... Pokvarili se, ne razumiješ što da kažem. Nisu ni ljuti, nisu nešto ni arogantni, nisu nešto ni strogi. Već to ti tako doživljavaš. Već su samo pokvareni.
ali nisu ni pokvareni, ono, da su pokvareni, ono, pa da on to namjerno radi, ono, s namjerom pokvareno, znaš, korumpiran, tako namjerno. Već jednostavno ne rade, ne funkcionišu, znači, moraš zamijeniti. I to sam skonto, znači, da je do percepcije, u suštini, da nije to do njih, znaš, to je do nas. Znaš, mi im dajemo taj autoritet, mi im dajemo te neke ljudske osobine institucijama, državi, partijama, sve osobine koje oni možda i nemaju. Već i mi to dajemo, to tako čovjek radi, tako mozak radi, to, mislim, Walt Disney, šta ja znam, Basna, ovo ono, znači stvarima daješ ljudske osobine, ovo ono, imamo tu politeizam nastao iz toga, idolatrija nastala iz toga, ljudi vjerovali da su predmeti, da, jel, živi, ovo ono, tamo vam. To je osobina mozga, mozak to radi, najnormalnije, proizvodi to živo, nešto živo od neživog, šta ja znam. Jednostavno tako funkcionišemo. I jako puno ti treba da to razmagnetišeš, da se izliječiš od toga. A to je sve zapravo psihologija. Tumačimo to tako kad nam nemaš papir, nema ovo, nema papir, ne završi, ne funkcioniše država. I mi mislimo, oni strogi tamo. A ovi ljudi koji tamo rade, onda skontaju, vidi ako je to tako, bolje da misli da sam strog ili da sam ljud, nego da skonta da ne znam da rada, ne radim ništa. Da me treba mijenjati. Tako da, ima tu svega, ali eto, razmislite o ovome. Vrlo je interesantno. Ta idolatrija države, idolatrija, fetišizam, institucija države, kako mi tome dajemo i autoritet. A mi smo taj autoritet. Mi smo taj autoritet, ti si taj koji treba da, ja sam taj koji treba da popravim kompjuter, da uzmem novi kompjuter, da zamijenim kompjuter ili da zamijenim CD koji preskače, koji ne može da, znači zamijeniš vlast, zamijeniš čitav aparat, administraciju, sve zamijeniš i radi sve. I nema šta da misliš, je li neko ljut na tebe, je li neko strog, je li ovo, je li ono, a zapravo samo ne radi. Znači, nije do kompjutera, nije do CD-a, do mene. Do mene. Znači, bio sam u pravu, do mene, nije do njih. Nešto je do mene. Treba da ih zamijenim.